Nikola, hvala ti što si shvatio. Želimo da pratimo, ja sam ti to rekao, sve utakmice i to nas koraće jedinstvo. Čuo sam malo pre Vladu Georgijeva. Detalj koji ti pretpostavljam znaš, a koji će biti sigurno veoma težak, a to su ta gostovanja. Ono što sam video u izveštaju čoveka koji je pisao tuda, da je pred kraj bilo nekih problema, očigledno niste bili zadovoljni suđenjem, što će biti veliki problem i nadalje. Ali dobro, 1-0 ste izgubili, imam utisak da je mogla prođe bolje. Jeste, igrali smo protiv ekipe koja je iskusna, kvalitetna, spada u grupu ekipa, domaćinskih ekipa, igraju izuzetno bolje kod kuće nego na strani. Mi smo imali u samom startu problem, jer imali smo kadrovskih problema. Otišli smo na utakmicu 13 igrača. Tu su nam falila 2-3 iskusna igrača, kako u veznoj liniji, tako u zadnjoj liniji. Tako da smo imali velikih problema u prvom poluvremenu oko ofanzivne tranzicije. Nismo mogli da dođemo do svoje igre. Ja sam pretpostavio pre utakmice da će to tako biti, znajući kakav ću sastav izvesti tog dana. Ja sam mojim igračima pre utakmice rekao da će sigurno do toga doći, međutim da mi to moramo da izvučemo na volju, na želju, taj nedostatak kvaliteta u veznoj liniji. Međutim, u prvom poluvremenu nismo bili dovoljno agresivni, nismo bili dovoljno uporni i nismo uspeli da dođemo do naše igre. Međutim, bez obzira na sve to, imali smo jedan zicer. Branković je sve odradio fudbalski, sve kako treba. Međutim, ipak lopta nije ušla u mrežu, prošla je tik iznad prečke. Nakon toga Ivković je imao dve izgledne prilike. Tako da nismo uspeli da realizujemo svoje dobre prilike. I naravno, fudbal je takav, u 45. minutu smo primili smo gol iz jedne loše defanzivne reakcije, primili smo gol i tako se završilo poluvreme. Na poluvremenu smo se dogovorili sa igračima da izađemo višlije, agresivnije, jače. Ja sam znao da će ekipa Brodoremonta fizički pasti, s obzirom na to da znam da ne treniraju i da su ipak iskusniji od nas, što se i obistinilo. Mi smo imali totalnu dominaciju u drugom poluvremenu. Međutim, ekipa Brodoremonta je izuzetno iskusna, primetili su da su izgubili snagu i primetili su da mi imamo totalnu dominaciju i u tom momentu su oni počeli da zadržavaju vreme na svoje iskustvo i moram da napomenem, ne spadam u trenere koji traže alibi u suđenju, međutim ono što se desilo u Kladovu, ono je sramota. Ja imam dva igrača romske nacionalnosti, oni su konstantno vređani od strane publike svih 90 minuta na najnepristojniji način. Ja sam sugerisao 2-3 puta delegatu koji nije želeo apsolutno ništa da preduzme po tom pitanju, a imao je načina i metoda da zaštiti moje igrače. I što je najbitnije u celoj priči, u zadnjih 20-ak minuta protivnik, izgubivši snagu, počeo je da je igra izuzetno agresivno i izuzetno oštro, tu su bili strašni pogibeljni startovi, pri čemu sudija u tom momentu je izgubio utakmicu iz svojih ruku i propustio je da zaštiti moje igrače. Iz jedne takve situacije, gde je morao da pokaže crveni karton igraču Brodoremonta, koji je startovao s leđa Ivkoviću, bez lopte, s obe noge, mogao je da povredi Ivkovića, sudija tom igraču nije dao ni žuti karton, a iskoristio je priliku da odmah nakon toga Ivkoviću navodno zbog nekog prigovora da drugi žuti i da ga isključi. Tako da kažem ponovo, mi smo propustili svoje šanse, mi smo sami izgubili svoju utakmicu, ali zbog fudbala, zbog gledalca i zbog sportske javnosti moram da napomenem da smo imali velikih problema što se uslova tiče i što se samog suđenja tiče. E sad tu, si izgubili utakmicu na način na koji si izgubili, ali ste izgubili i Ivkovića sigurno jednog od najboljih igrača u zoni. Jeste, sledeće nedelje nam dolazi Ozren Sokobanja,
Oni su, loše su krenuli prvenstvo, međutim dobio sam juče informaciju da su se pojačali, doveli su 600 mladinaca iz, iz Timoka, tako da bit će to teška utakmica, Ivković neće biti u sastavu zbog suspenzije. Pitanje je da li će i Branković biti, s obzirom da je, da je u subotu igrao povređen, tako da pitanje je da li ćemo moći na njega da računamo, ali generalno nije, ne svodi se jedinstvo samo na dva igrača, ja imam puno kvalitetnih igrača, mi smo tim, mi smo grupa i ja sam siguran da ćemo mi odlično odigrati protiv Ozrena i siguran sam da ćemo dobiti tu utakmicu.